Danas pričam o hrani koja ti bukvalno uništava mozak. Ako ti se ikada desilo da bukvalno kreneš u drugu sobu i već zaboraviš ono po šta si krenuo, veliki problem. Takođe, da li nekad čitaš istu rečenicu dva puta jer ti jednostavno fokus beži, ili ti neko nešto kaže, a ti odmah instant to zaboraviš? Da li imaš onu kao moždanu maglu, glavobolje, loš san, često ti se dešava da si nervozan, anksiozan i tako dalje? Jer većina ljudi misle da je to normalno od stresa i da je to nešto šta treba tako tek da prihvatimo. Ali istina je da svaki dan radimo neke stvari koje bukvalno guraju naš mozak u pogrešnom smeru. U smislu upala, loš protok krvi, zatim insulinska rezistencija u mozgu, oštećene sinapse, pa čak i taloženje štetnih proteina. Danas vam dajem najkompletniju listu namirnica i sastojaka koji su najgori za mozak. I na kraju 5 jednostavnih rutina koje će popraviti sve to. Znajte ovako, mozak je naš najvažniji organ i ono drži faktički srce da kuca, pluća da dišu i sve ostale sisteme u našem telu da normalno rade. I ono što malo ljudi stvarno shvata, hrana nije samo puka kalorija. Hrana je informacija za naš nervni sistem. Jer generalno danas, pogotovo u ovom modernom vremenu, mnogi lekari istraživači stalno vode tu bitku, da tako kažem, i trude se da povežu ishranu sa brzinom starenja i kako možemo da preveniramo sve te promene koje su negativne po naš mozak. Naročito se pominje činjenica da kako telesna masa raste, kod mnogih ljudi opada volumen mozga, što je samo po sebi strašno, a ima još mnogo više od toga. Mi živimo u vremenu gde se priča o desetinama miliona ljudi sa demencijom globalno i projekcijama da će to biti još mnogo veće u narednim godinama. I dolazimo do suštine. 3 glavna puta kojima hrana ruši naš mozak. Prvi put su, verovatno pogađate, šećeri, to jest rafinisani ugljeni hidrati, zato što dolazi do ogromnog skoka glukoze i insulina, a samim tim do upala i generalno pada energije u mozgu. Zatim, loše masti, naročito trans masti, kada pričamo o njima, omega-6, disbalans, pregrejana ulja, sve to ponovo vodi do upala, do slabijeg protoka krvi i sporije funkcije našeg mozga. Treća stvar su neurotoksini, aditivi, teški metali, koji indirektno i direktno iritiraju nervni sistem, a neke supstance mogu da pređu ili zaobiđu našu prirodnu zaštitu mozga. Kada pričamo o sodama, gaziranim sokovima, sportskim, energetskim pićima i generalno svim tim slatkim pićima, tu se nalaze neke stvari koje su stvarno jako loše za naš mozak. Zašto? Zato što imaju puno šećera koji povećava upalu u mozgu, samim tim. Sve to povezano sa slabim pamćenjem, lošim učenjem i generalno promenama raspoloženja. Često svi ti napici sadrže mnogo fruktoze i naročito kada pričamo o onom kukuruznom sirupu koji se navodi kao posebno problematična supstanca za metabolizam i upalne procese, naročito u mlađem dobu, ali naravno i za odrasle. Jer posle slatkog pića dobijate nagli skok šećera u krvi, insulin se izbaci i u tim narativima se naglašava da insulin može da poremeti normalnu biohemiju mozga, uključujući neurotransmitere poput serotonina, koji je jako važan, zato što mnogi osete odjedanput skok i vrlo brzo pad posle šećera i automatski će doći do nervoze, do pada energije, do razdražljivosti, a onda dolazi dodatni udarac. Gazirani sokovi sadrže fosfornu kiselinu, koja se dodaje da pića faktički duže traju, da ih ne hvataju plesni, bakterije i tako dalje, ali se navodi da mogu da otežaju apsorpciju kalcijuma i magnezijuma. A kada fali magnezijum, mitohondrije teže prave energiju u neuronima. Sinapse gube tu gustinu i ljudi prijavljuju često loš san, tu onako maglu, razmišljanje koje je loše samim tim i pamćenje i učenje. Ako pijete nešto od ovoga što sam rekao svaki dan, napišite baš u komentaru šta pijete konkretno, da bi neko drugi to prepoznao i video šta i kako da uradi. Imate i moj video o zavisnosti o šećeru. Demencija se nekad naziva i tip 3 dijabetes, kao ideja da postoji insulinska rezistencija u mozgu. I zato sve što stalno diže insulin, bilo da je to šećer, rafinisano brašno, pa onda sokovi, to je fenomenalan teren za kognitivni pad.
Zato obratite pažnju na skrivene šećere na deklaraciji, naročito kada pričamo o maltodekstrinu, pa onda kukuruznom sirupu, koji ima puno, ili samo generalno ima i posebnih sastojaka koji imaju puno fruktoze, i onda oni koncentrati, kobajagi od nekog voća i tako dalje, sve je to jako opasno. Jer svi voćni sokovi, aromatizovani, znači jogurti, pa onda, ne znam, krofne, one žitarice za doručak, za decu i tako dalje, pa onda razni sosevi i slatkiši, soda piće i tako dalje, sve je to strašno. Idemo dalje, rafinisani ugljeni hidrati tipa beli hleb, bela testenina, beli pirinač, bela brašna, sve to su ugljeni hidrati koji su ogoljeni do skroba. Znači, nema vlakana, nema nutrijenata. I zato brzo podignu šećer, insulin skoči, a šećer brzo posle toga padne. I onda vi ste ponovo gladni i ponovo jedete. Više nego što bi inače trebalo da jedete. Taj, faktički, da upotrebim stranu reč, roller coaster je stres za mozak, jer mozak voli stabilan dotok energije. I onda se dešava da jedan obrok sa visokim glikemijskim opterećenjem može da pogorša memoriju tog dana i, naravno, samim tim dovede nas u loše mentalno stanje. Kada se to ponavlja, pominje se čak u istraživanjima i depresija, posebno, naročito u osobama koje su, na primjer, tamo oko 50-ih, 60-ih godina, kada, eto, pričamo konkretno, kod žena može to da se desi kada već kreće i menopauza. Takođe, mnogo belih proizvoda je, po znacima navoda, ojačano tim veštačkim vitaminima, mineralima, nakon što su prirodno izvučeni. A generalno se sad onda vidi da je to jako loše, zato što telo ne može to da iskoristi kao prirodnu hranu. Znači, sve to gde se naknadno ubacuju vitamini i minerali, a pre toga je prošlo silne industrijske procese, jednostavno naše telo prepoznaje kao nešto strano. Zatim, transmasti i naročito hidrogenizovana ulja, jer sve to produžava rok hrane, ali skraćuje rok trajanja čoveka. Zato je mnogo važno da shvatite da se transmasti provlače svuda, jer su faktički one i tihi ubica za naš mozak. Zašto? Zato što se povezuju sa lošim refleksima, sporim odgovorima mozga, višim rizikom od šloga. Često se navodi da mogu da dovedu određene delove tela, i kada sad pričamo o mozgu, u stanje skupljanja mozga sličnom onom koji se viđa kod Alzheimerovog, da kažem, procesa koji se, kako idu godine, pogoršava. Takođe, jako pržena hrana i generalno transmasti mogu da uspore moždanu funkciju čak i do 15%. Negde se pominje i po raznim nekim istraživanjima da čak ljudi koji generalno jedu puno transmasti pamte 11 reči manje u odnosu na one koji ne jedu. Znači, to je neka onako brzi test, onako ilustracija koji sve su pogubni efekti. Kada pričamo o tome gde se nalaze najviše, sve ono šta i odrasli, a naročito deca vole. Znači, grickalice, pa razne neke perece, industrijski keksovi, krofne, krekeri, sva brza hrana, svi oni margarini ili neki brzi namazi od raznoraznih sastojaka i tako dalje. Znači, obratite pažnju na to. Jer, pazite ovako, mozak je oko 60%, da kažemo, mast. Po suvoj masi, ako se računa. Zato kvalitetne masti direktno utiču na kvalitet mozga, a ovo su izuzetno nekvalitetne masti o kojima ja sada ovde pričam. Takođe, veliki problem su biljna ulja, naročito kukuruzno, sojno, suncokretovo, pa onda kanola i tako dalje. Generalno ima ih još, ali šta je suština? Pravimo disbalans i vezan za omegu 6, ali suština je, kad imamo previše omega 6 masti, imamo više upala, veći rizik insulinske rezistencije i metaboličkog sindroma, što se zatim vezuje za kognitivni pad. Gde je to uglavnom i gde možemo da ih pronađemo? Znači, ponovo se vraćamo. Fast food, gotova mikrotalasna jela. Mnogo ljudi danas nema vremena, pa kupuje sad ono gotovo, samo ubaci u mikrotalasnu i za 2 minuta, 3 gotovo. Znači, takođe, mnogo toga lošeg ima i u zamrznutoj pakovanoj hrani. Isto ono gotov obrok, pa samo to. Zatim, prelivi za salate. Čitajte deklaracije. Znači, često se pominje da
Ako zamenite sve to, na primjer, ekstra devičanskim maslinovim uljem, pa i tipa hladno ceđenim avokado uljem, kokosovim uljem, generalno i MCT je jako dobar, možete već da malo smanjite štetu koju pravite ovom ishranom. Zatim, kada pričamo o prženoj hrani, naročito pomfrit, pa onda oni nuggetsi, čipsevi, sve što je deep fry, kada onako čitate na engleskom, sve to je katastrofa. Jer u prženom nije problem samo u kalorijama, a ljudi se uglavnom samo hvataju za to. Znači, ovde je suština da prženo povećava upalu, dovodi to te moždane magle, do slabijeg pamćenja, povećava masnoću oko svih organa, a to se povezuje direktno sa oštećenjem moždanog tkiva. Restorani često koriste isto ulje više puta i svaki put kada to već grejano, ko zna koliko puta ulje, ponovo se greje, ono postaje sve toksičnije. Znači, mnogo je bitno da znate da to što je možda ekstra ukusno, džabe kada će vam izaći, da, kako kaže naš narod, na nos, dok vaše telo to svari i sve tako dalje. Zatim, ultra procesuirana hrana, generalno fast food, naročito procesuirano meso koje je tako ekstra ukusno, da ne pominjem sad brendove, ali znate na koje mislim. I ono što je interesantno, tu imamo ultra procesuiranu hranu, plus brdo nekakvih aditiva, plus brdo boja, plus brdo konzervanasa. Jer uvek možete da pronađete, ima i na YouTube-u puno videa, gde ljudi kupe nešto iz nekog poznatog možda fast food lanca i tako dalje, i to se ne kvari, pitaj Boga koliko dugo. To je odmah čudno. Zašto? Jer ovde sada mi pričamo da ultra procesuirana hrana se vezuje direktno po istraživanjima. Znači, za pad mentalnih sposobnosti, kako kod starih, tako i kod mladih, ali problem kod mladih je zato što onda oni ni ne dostignu pun potencijal svoj koji imaju. I problem ultraprocesuirane hrane naročito se povezuje sa time što deca u školskim, da kažem, u školskom dobu to kupuju levo-desno, jer uglavnom je to oko školama, pogotovo ovde kod nas. Sve više se vidi da deca imaju lošiju plastičnost mozga i samim tim slabiju krvno-moždanu barijeru kako vreme prolazi. Znači, zašto je ovde fast food jako opasan? Zato što je to hrana bez vlakana. I to je jednostavno hrana koja samo proleti kroz vaš organizam, a hemijski je tako konstruisana da je ne ukusna, nego preukusna. I onda vas to prirodno tera da jedete više i postanete faktički zavisnik od hrane. Posebno je problem kada pričamo o procesuiranom mesu, u smislu kobasice, pa onda slanina, viršle, one delikatesneke, sad salame ovakve onakve, naročito zbog odnosa nitrata, nitrita i drugih raznih spojeva, i tu se čak po nekim istraživanjima pominje veza sa kancerogenim procesima i trajnim nervnim poremećajima. Ako kupujete, ne znam, pice, pa kao što rekoh, one krofne, prženu piletinu i tako dalje, da obratite pažnju i sada, hvala Bogu, tipa na YouTube-u možete naći mnogo gluposti i mnogo pametnih stvari. Imate puno recepata gde na prirodan način možete da napravite, po znacima navoda, repliku te možda hrane koju jako volite. Jer uglavnom sve to se tretira raznoraznim hemikalijama, da faktički možemo da nazovemo da sva ta hrana se faktički potapa u jednu hemijsku supu, koliko ima puno tu raznoraznih nekih elemenata koji su generalno loši za naše zdravlje. Sad ponovo mogu da vam kažem, pišite slobodno u komentarima da li ste vi primetili razliku kada jedete, ne jedete nešto, naročito od ove brze hrane i tako dalje, i na šta možete da upozorite ovako ljude. Zatim, veliki problem u celoj ovoj priči su soli, zato što slane grickalice, pa onda generalno soja sos koji ide svuda u svim tim nekim stvarima, ima sve to jako puno natrijuma. A ako imamo puno natrijuma, prirodno ćemo zadržavati vodu. Prirodno ćemo dobiti otoke, kompletno, prirodno će se povećati pritisak i sve to dovodi posle do niza problema. Ne samo ako pričamo o mozgu, znači do glavobolje čak se dešavaju i promene koje se tiču vida i znači osobe koje preteruju sa unosom soli, osim toga što se podiže pritisak,
Povišen pritisak generalno smanjuje protok krvi ka mozgu i onda je slabiji fokus, slabija organizacija, slabije pamćenje, da mi postajemo zavisni, kao što sam rekao, a kada se prestaje sa tom hranom, mi faktički dobijamo neke simptome odvikavanja. Znači, znajte, so nije zla. Ali ako se preteruje isto kao i sa šećerom, naročito ne iz voća i tako nečega, nego onaj beli kristal šećer, ozbiljan rizik pravimo po svoje zdravlje. Velika tema ovde sad oko mozga su veštački zaslađivači, naročito aspartam i sva ona dijet pića. Jer ovde imamo dosta kontroverzi, nekih brane ovako onako, ali aspartam je generalno opisan kao neurotoksin koji vremenom, znači pričamo o kumulativnom efektu, može da šteti mozgu. Ima studija, ima tvrdnji da se povezuje čak sa Alzheimerom i sa demencijom, kao i da može da doprinese depresiji i umoru ako smo non stop prestimulisani. Jer vi ćete da popijete nešto i ako nastavljate to da koristite u većoj nekoj količini, ta prestimulacija, pa nakon toga nastavljanje preko tog nekog gornjeg nivoa, dovodi do zamora neurotransmitera. To je isto potencijalna opasnost. I onda ljudi kao, ne podiže mi direktno šećer, pa ovako, pa onako, pa se vade nekom pričom. Znači, pričamo realno. Često se pominje u raznim istraživanjima da se smanjuje fokus i koncentracija i da se to naročito ne preporučuje deci i tinejdžerima, a upravo ih oni piju. I danas popularne osobe, da kažem, takva baš i pića prave, dizajniraju i kada gledamo celu ovu priču, izuzetno je bitno da naročito vi koji imate decu, naročito u tom tinejdžerskom dobu, obratite pažnju šta, ko i kako radi, pije na odmoru i tako dalje. Jer neke regulative koje su bile možda tamo 80-ih, 90-ih i tako dalje, sve se to pomalo sada menja. Ubacuju se neke nove stavke koje su dozvoljene i tako dalje, ali obratite pažnju i čitajte, znači, etikete. To što negde piše dijet, pa se sad ljudi na to, po znacima navoda, pecaju da će da smršaju, ali slatki ukus ostaje na receptorima, pa mozak traži još. I tako se samo učvršćuje navika, a pritom pozadinski efekat, da ne pričamo dalje. Znači, ako već hoćete i tragate za alternativom, uzmite steviju kao jednu prirodnu opciju, sa tim ne treba da se preteruje. Čak i ona, da kažem, može u preterivanju biti problematična. Znači za mozak, za migrene, za anksioznost, što je razlog više da poenta bude jednostavna. Najsigurniji reset da se odviknete od potreba za slatkim, generalno ukusom u pićima, je svesnost. Znači, zašto vi uopšte da pijete toliko nečeg slatkog? Znači, imajte mere. Alkohol direktno oštećuje mozak. Znači, jedan od primjera, remeti san. Znači, spavanje postaje pliće, bez dubine, u smislu onih REM faza koje nisu potpune, a san je ključan jer se tada, naročito u hipokampusu, radi konsolidacija pamćenja. Zatim, tokom sna se preko cerebrospinalne tečnosti čisti sav metabolički otpad iz mozga. Bez sna ostaje sav taj, svo to smeće, da tako nazovem, u našem mozgu i samim tim dobijamo čudne osjećaje u glavi. Znači, alkohol direktno utiče na naše centre za memoriju i povećava rizik od šloga, od srčanih bolesti i mnogih nekih drugih stvari koje vode ka demenciji. Takođe, kada pričamo o alkoholu, on utiče i na naše dendrite, u smislu završetke neurona, i dobijamo ponekad trajni gubitak memorije i tu moždanu maglu. Potom, već sam pričao o tome, imate par videa, kada pričamo o vitaminu B1, o tiaminu, alkohol direktno utiče na njega, a to dovodi, njegovi niski nivoji, do anksioznosti, neuropatije, do nemirnih nogu, problema sa vidom, generalno čak i do teških neuroloških sindroma. Znači, čak i umerenost nije bezbedna, jer bilo kakav alkohol naš organizam prepoznaje kao otrov. I sada, ima tu mnogo varijacija na temu, nismo svi isti, nekome će ovako, nekome će onako, ali znajte, ako nije neophodno, zašto pijete? Ima ljudi koji će reći zdrav sam pa popijem ponekad, u redu, vaše je, ali znajte šta kaže nauka. Veliki broj smrti godišnje je povezan sa prekomernim unosom alkohola i naročito u mlađim, a isto tako i u starijim godinama.
Eto, imate ovaj suplement kao benfotiamin, to jest B1, kao alternativu za evo ovu priču o alkoholu. Takođe, kada pričamo o ishrani, riba sa visokim udelom žive je veliki problem. Naročito tuna, sabljarka, ajkula, to su sve veće ribe. Ljudi često pitaju, pa kao sardina, tako nešto, ona je dosta manja. I veća je verovatnoća da ćete u tuni pronaći više žive nego u nekim sitnim ribama. Zašto je ovo bitno? Te veće predatorske ribe nakupljaju više žive i živa može da ošteti centralni nervni sistem. Znači, imamo tu mnogo delova mozga gde ona može da utiče. Živa takođe blokira enzime koji pomažu razgradnji svih tih nekih naslaga koje se vremenom prave i, znači, bilo da je to, eto, Alzheimer i tako dalje, ali znajte da ovde u suštini je priča mnogo ozbiljnija i da onda gledate šta koliko možete da promenite u svojoj ishrani. Naročito treba tu da opravdate pažnju trudnice, dojilje i tako dalje. I ovde generalno kada pričamo o izbacivanju, kako možete da izbacite, znači pametno korišćenje, na primjer, korijandera, onda hlorela, orasi, mogu da pomognu izbacivanje žive. Znači, ako želite neku ribu konkretno, znači uvek je bakalar dobra, onda one male ribice inćuni, sardine, ostrige, haringa, pastrnka, losos, to su dobre, da kažem, za mene. Zatim, imamo priču o margarinu i generalno industrijskim bojama i sve to šta daje dodatni ukus. Veliki udo je naročito kod ovih slatkiša, kod kolača i tako dalje, gde su one glazure i tako sve to slično. Znači, transmasti, loša komunikacija, možda i ćelija, automatski rizik od neurodegenerativnih procesa. Zatim, imamo puno nekih dodatnih elemenata koji mogu da prolaze krvno-moždanu barijeru i da se akumuliraju i ovde ima, znači, puno nekih čak derivata, da kažem, nafte, koji mogu da služe kao konzervansi, pojačivači ukusa i tako dalje. Očito se pominje taj tercijarni butil hidrohinon, koji je onako čest, ali istražite, vidite šta gde, koliko čega ima. Zatim, veštačke boje. Vidjet ćete, čim se tu pominju veštačke boje, ima, znači, već je sumnjiva stvar. Naročito crvena 40, žuta 5 i tako dalje i onako kad napišu samo boja, znači istražite koja je to boja. Da li je prirodna baza, šta se već tu i kako radi. Zato što se sve to povezuje sa autizmom, čak i nekim simptomima hiperaktivnosti kod dece, koja pak najviše jedu to u onim bombonicama, slatkišima i tako dalje. Onda, već sam rekao, prerađeno meso, naročito hot dog, viršle, kobasice, znači sve to puno tih nitrozamina koji su jako loši, znači iz nitrata, nitrita i ovde je bitno da znate da želudac pretvara, znači, nitrate, ako ih unosimo u većoj količini, u nitrite. A u krvi nitriti reaguju sa aminima i sulfatima i nastaju nitrozamini, koji su potencijalno kancerogeni. I često dovode do poremećaja, da kažemo, nervnog sistema i oštećenja centralnog i perifernog našeg sistema. Zatim, hrana sa ostacima pesticida. Znači, jako je bitno gde nabavljate voće povrće. Sve ono što je komercijalno uzgajano, to je pitanje šta i kako je. Znači, činjenica je da mi ne znamo, da čak možda i neki, pod znacima navoda, dedica iz nekog sela, ako neadekvatno prska i tretira svoje voće povrće i možda ne čita one naznake kad, šta, koliko treba, kada se bere i tako dalje, može i onda napravi haos, što je činjenica, ali se zna da neke velike korporacije onako baš to zbog profita rade na veliko. Znači, ovde je nijansa u pitanju, znači voće i povrće nam je neophodno, jeste zdravo, ali se mora voditi računa odakle ga uzimamo, jer dugoročna izloženost pesticidima se vezuje za gubitak neurona u određenim delovima mozga. Takođe, mnogo toga se povezuje sa nekim simptomima koji nalikuju Parkinsonovoj bolesti. Znači, ne može baš sve da se nađe organsko, ali birajte bar ono šta može i nemojte da, znači, forsirate jedne te iste namirnice, nego stavite fokus na raznovrsnost, jer ćete onda napraviti koliko toliko balans odakle i šta. Takođe,
Danas je jako popularno zbog brzine i svega non stop da se koristi mikrotalasne, ali znajte da mikrotalasne, sve iz mikrotalasne, naročito kokice, imaju puno nekih dodataka, naročito one sa puterom i tako dalje, jer šta se dešava? Tu ima puno diacetila i on je povezan naročito sa tim da može da prođe krvno-moždanu barijeru i da može da doprinese različitim stanjima, simptomima koji mogu biti čak onako markeri da se prepozna proces, to jest napredak Alzheimera. Znači, znajte, na etiketama ne piše diacetil uvek, ali kao ukus putera ili tako dalje, ili prirodni ukusi. Znači, pravite kokice lepo kod kuće, ili možete da uzmete one koji prave na vazduhu, ili ono klasično u šerpi, i to je to. Zatim, mnogo je bitno da, ako volite soju, znači, generalno šira priča od soja sosa, jer fitinska kiselina može da inhibira apsorpciju minerala, naročito cinka, jer cink je jedan mineral koji nam je jako neophodan. Ima sad tu mnogo njegovih funkcija, ali, znači, između ostalog, kada pričamo sad o mozgu, on smanjuje, da kažem, rizik od demencije. I sada, šta radimo mi? Pa mu smanjujemo, znači, učinkovitost. Znači, biljna ulja, proteinske pločice, šejkovi, gotova jela, neke zamene za meso, pa neke formule čak i za bebe, mogu da budu veliki problem i zbog ove fitinske kiseline i, znači, bitno je da se cink vrati onako prirodno u stanje. Znači, intermitentni post može da pomogne u čišćenju. Zeleni krompir sadrži mnogo solanina, to je jedan prirodni pesticid biljke i solanin je opisan kao neurotoksičan, u smislu da može da dovede do mučnine, do glavobolje, čak halucinacije, paralize, groznice, čak i smrti. Znači, kuvanjem se ne uklanja problem, kada je onako zelen, bacajte. Veliki takođe problem lepljivi proteini iz kombinacije šećera plus mast protein, naročito pod toplotom. Znači, tipa burger, kečap, onda krofne koji imaju puter, brašno, šećer, pa onda pizza, sir, meso, neki sosevi, pa onda sladoled, imamo mlečni šećer, pa mast, protein, jer ovde je suština da se formiraju ti lepljivi proteini koji mogu da se lepe za nerve, ometaju signale, ubrzavaju starenje i gubitak kolagena. Znači, šta pomaže? Antioksidanti, borovnice, listnato zeleno, salate za smanjenje. Onda, imamo, znači, žitarice koje su faktički oplemenjene gvožđem i tablete, fortifikuje. To se opisuje kao oblik koji može da napravi oksidativno oštećenje i samim tim da se poveća rizik od demencije, Alzheimera i razvoja raznoraznih problema, naročito kod dece. Koštice, višnje, trešnje, zbog cijanida su potencijalno opasne, može da dođe do glavobolja, jer ćelije ne mogu da koriste lepo kiseonik, znači nemojte da ih gutate, nemojte da ih žvaćete, uvek ih uklonite takođe. Muskatni oraščić, već 2 kašičice mogu da izazovu toksične efekte, znači povišena temperatura, ubrzan puls, halucinacije, pospanost, gubitak svesti, ekscitotoksini, jer su to supstance, često aminokiseline i njihovi derivati, koji preterano stimulišu receptore i neurone. Onda se, znači, ovde dolazi onda do preterane stimulacije, previše kalcijuma ulazi u neuron, onda depolarizacija, faktički mini vatromet nervnih impulsa. Ovde često se pominje i azot monoksid kao potencijalni slobodni radikal. Gledajte gde ima monosodijum glutamata. Pa takođe, pored svega ovoga, kao što sam rekao, san je neophodan. Takođe, kada pričamo o načinu života, kretanje povećava protok krvi. Znači, daje nam kiseonik, podržava plastičnost, onda generalnu usamljenost, slabe, znači, društvene veze, znači, sve to mnogo utiče i ovde, da kažem, priča više o hrani i piću, ali ovo su neke stvari, naročito sada kada se previše koriste društvene mreže, telefon, sve to polagano utiče na naš mozak. Znači, nije samo dopamin, nego žrtvuje se san, kretanje, stvarni kontakt i tako dalje, samim tim dolazi do stresa, do anksioznosti i to je jednostavno mnogo pritiska za običnog čoveka, naročito zato što se preterano stimuliše nervni
sistem, pa onda hormoni stresa i prave se dugoročno oštećenja veza i samim tim ćelije. Znači, pored svega ovoga, naravno i pušenje je veliki problem, zato što direktno je jako loše za mozak, za krvne sudove i imamo, da kažem, neke rutine šta možete da uradite odmah. Znači, povećajte unos vode, takođe možete da intermitentni post ponekad uvedete i da vidite kako će to da vam pomogne. Zatim, bar 2 do 3 puta nedeljno radite neke vežbice, naročito budite aktivni tokom celog dana i možete da uspostavite dobar ritam u smislu sna, odmora i tako dalje. Tuševi toplo-hladno, naročito ko da obrati pažnju ko ima neku možda bolest i tako dalje. Onda sunce, vitamin D je jako važan, generalno lisnato povrće, pa onda sve ono tipa brokoli, karfiol, rukola, kelj, sve to smanjuje upalu, naročito ulja divljih riba su jako važne zbog omega-3 i da pravite mali kontrast svemu ovome ako ste već jeli ovu, da kažem, hranu. Tako da, eto, pišite, baš interesuje me vaše iskustva, šta vi od ovih zdravih, nezdravih stvari ste radili, prestali, šta vam je bilo interesantno i vaša neka iskustva će značiti, znači, drugim ljudima, možda je to preporuka kako ste nešto izbacili, kako ste neku hranu dobru ili aktivnost ubacili i eto, interesuje me i hvala vam na gledanju ovog videa.